Di je bebica? Ajde otvori da vidimo. Bebice? Pa ne treba ti to skriva. Ne tako, ne. Ispravi, ispašće ti. Ajde, osakati se još. I šta imaš za reći? Predobro je. Kome? Teti. Kojoj? Sabini. I šta joj imaš reći još? Hvala. Mua. Hoš mene šminka? Može. Ne. I Željka ću našminkat kaj prošlo. U šta?